A zapravo ljudi ne znaju da je TikTok postojao mnogo duže nego što se misli da postoji. On je ranije bio musical i ja sam snimala s drugaricom za to. Mislim da mi je najveći strah starost, ali fizička starost, da, mentalna me radi. Ja bih voljela zauvek ovako da izgledam i to je to. Da li je istina da su te pozvali u reality? Da. Ali nikad u životu, od kad sam kupila auto, nisam došla na pumpu da nisam rekla pun. Dobro, to su neke stvari koje to je meni važno, da. Pa naravno, ne možeš da se baviš ovim poslom ako ti smetaš da ti neko ostavi komentar. Dame i gospodo, dobrodošli u još jednu epizodu Panama podcasta. Moje ime je Luka Bojević, poznati kao Lux27, a ispred mene nalazi se, vjerovali ili ne, moja bivša djevojka, Una Kablar, poznatija kao Ukiku. Uno, dobar dan. Dobrodošla u moj podcast. Bolje vas našla. Ljudi nisu shvatili naš video zapravo. Da, svi misle da je prank, ali dobro, neka. Pa je li prank? A neće obre od ove. Ali poenta je da mi ljudi u tom videu nijednom nismo rekli da je prank. Da, samo ljudima valjda nismo delovali tužno i bilo nam je smiješno. Sprdali smo se i onda niko nije doživeo. Da, pa izgleda da ljudima nije baš jasno to ponašanje kao javiš da si raskinuo, a sve bude da jaje. Jel misliš da mogu ljudi da ostanu drugovi posle raskida? Pa mislim da mogu. Ne sa najbolji drugovi jer jel te ono... Imaćeš i ti novog partnera i ja, neće to baš odgovarati, ali da ostaneš u dobrim odnosima, što da ne, meni je to baš cool. Pa dobro, ali treba biti dovoljno zreo za tako nešto. Samo malo priđi mikrofonu. Treba biti dovoljno zreo. E, okej. Okay. Znaš šta bih ja da te pitam? Nešto što nije toliko poznata tema sad kod nas, a ti si mene uvela u to, ja sam to hejtovo ranije čak, u pitanju su psihoterapije. Inače, ljudi, ja sam počeo da idem na psihoterapije zbog ove dame preko puta, a baš sam bio hejter. Kao počeo sam da se liječio. Da, nije da se liječim. Zbog ove dame preko puta. Da, uništila me u godinu i pol dana i morao sam da završim na psihoterapiji. Ne, nego kao počeo sam da brinem o mentalnom zdravlju. Tako je, pa ja mislim da meni je to bilo ono neko potpuno novo otkriće, baš kao da sam otključala neku kapiju, kao wow. I mislim da ljudi to nekako kod nas, barem nije toliko prihvaćeno, nekako i dalje primitivno shvatanje kod nas. Sad sam ja se našalila kao da se lečiš, ali ne, zapravo mislim da je to kao neka mentalna higijena i da svako treba nekako, barem da proba da vidi kako će mu prijeti. Upravo tako, ne mora značiti da se ličiš, samo da vodiš računa o mentalnom zdravlju. Kao što, ne znam, kao što o fizičkom zdravlju vodimo računa, tako isto postoji i to neko mentalno što nije, jel te, opipljivo i vidljivo, ali mnogo je važno. Koliko godina ti već dugo vodiš računa o mentalnom zdravlju? Pa, dugo mene to već zanima, ali da sam krenula aktivno na tako nešto, napravila sam i jednu pauzu dužu, ali ima jedno 3 godine možda, ako ne jače. I koja je prva razlika koju osjeti osoba? I vidiš to, na primjer, ljudi ne znaju, nikad nisam nešto specijalno pričala o tome. Pa koja je prva razlika? Pa moja prva, ono, ne ukažem razlika, ali prva stvar koju sam primetila jeste drugačiji pogled na ljude i na generalno svet. Počneš da imaš mnogo više razumevanja, zato što nekako naučiš šablone po kojima ljudi funkcionišu. I onda, recimo, uđeš u prostoriju i već znaš otprilike ko šta vuče i zbog čega. I zapravo cijela poenta, ne kaže se džabe da sve ide od kuće i od porodice, cijela poenta jeste da ti sve vučeš od roditelja i, jel ti, iz kuće. Tako da svako ima na čemu da radi. Ne postoji osoba koja ono ne bi imala na čemu. I dok si živ možeš da radiš, ima materijala. Nema tu kao... E, završio sam kao... To meni je lično ta prednost što možeš da... Upoznaš sebe. Upoznaš sebe, ali pošto si spomenula kad uđeš u prostoriju, da imaš drugačije mišljenje na određenu reakciju neke osobe. Da, ne osuđuješ. Prestaneš potpuno tako da osuđuješ, već počneš da razumeš zašto se neko tako ponaša. I sad ako je to ponašanje neadekvatno, ako je loše,
nećeš osuđivati, biti u zoni, ja vidi debila, nego ti bude malo krivo, jer znaš odakle to ide, a on ne zna. Dobro, znači 3 godine ideš na psihoterapiju. Pa ne znam tačno, ali prilike moram. Da, recimo da si tad počela. Koliko dugo si već na društvenim mrežama? Na društvenim mrežama sam pa od korone, negde kraj 2019. Kad se pojavio TikTok. Nekih 5 godina. Da, zapravo ljudi ne znaju da je TikTok postojao mnogo duže nego što se misli da postoji. On je ranije bio Musical.ly, ja sam snimala s drugaricom za to. To je bilo nešto neobavezno. I ostao mi je taj profil i onda kad se, jel, Tom preimenovao u TikTok, šta god, ne znam koga je kupio, ja sam uspjela da se ulogujem na taj profil. Tu sam imala možda tad nekih 5000 pratioca. I tako da nisam krenula s TikTokom od nule, krenula sam s tim profilom koji je još postojao pre TikToka. Eto, ljudi, još jedna tajna koju ni ja nisam znao dok mi je ne ispričala, da je Musical.ly... Koliko dugo je postojao taj Musical.ly? Preteča TikTok. Ne znam koliko on dugo postojao, ali postojao pre TikTok. To je zapravo TikTok, samo su mu da li ga neko kupio, pa mu promenili ime. I ti si trenutno najpraćenija osoba na Balkanu koja snima na našem jeziku na TikToku. Pa ne znam da li sam, valjda, mislim da jesam. Sa pravim pratiocima. E, da, može se tako reći. 1.600.000. Tako je. Jesi imala kakav poseban osjećaj kad si prešla milion? Mada se ti ne vezuješ za brojke. Pa ne vezujem se za brojke, bio mi je tu negdje cilj milion, kao da li je moguće na našim prostorima da skupiš toliku količinu ljudi na jednom profilu, ali iskreno, kada sam prešla milion, nekako sam izgubila i motivaciju da snimam. Kao da sam čekirala u fazonu i više nekako sam imala osjećaj nema dalje. I to je taj problem što ljudi zapravo sami sebi postavljaju limite i na tome baš hoću da radim, jer kao ima u nedogled dalje. Ne trebaš sam sebi postavljati granice. Pa, mislim da je identičnu situaciju imao Janko. Yes. Nakon miliona YouTube-u. Samo što i on pronašao sebe da nađe milion na TikToku. Da. Pa mislim, uvijek možeš da gaziš novi milion. Samo kažem ti, to je problem što sam ja mislila da nema na našem prostoru gdje ćeš više. Kao, zapravo ima... Kad koliko... ono ima koliko hoćeš ljudi. Pa imaš li sa želju da dođeš do 2 miliona? Pa nemam neku sad pretranu želju, iskreno veća mi je sad želja da nekako, možda će ovo sad pogrešno zvučiti ljudima, ali dosadila mi je naša scena i prostor i volila bi da odem dalje, da se širim, volila bi da krenem da snimam za strano tržište. Znači internacionalna karijera? Da. A šta bi snimala? Bi snimala slično kao na ovom profilu ili nešto novo? Pa ne znam, to mi je izazov zato što mi je to veliki izlazak iz comfort zone. Ja ne volim sebe da čujem da pričam na engleskom, kao gledam filmove bez prevoda, mogu da čitam knjige, znam engleski, totalno razumem, ali imam tu kočnicu da pričam, da čujem svoj glas. I to mi je baš veliki izlazak iz comfort zone i baš zbog toga to hoću da uradim, da gurnem sebe. Ono. Pa evo sad, kad imaš više vremena da radiš na sebi, kad si sama, mislim da ti je to pravi moment. Inače, sam ja ljudi krenuo da radim na engleskom za neke klipove na jednom drugom kanalu i zamislite sad tajming da Juna krene da radi TikTok, ali ti bi striktno TikTok, ne bi i YouTube i... TikTok. Znači, bi možda da napiš... o tom potom, ali krenula ali kao... bi od TikToka i to bi bilo potpuno drugi, ne bi mešala, ne bi sad znači, ja odjednom uzela moj kanal, ali kao hello guys. Da, dobro, to je već ne, napravila bi potpuno drugi sa potpuno drugim imenom, totalno druga ono ličnost. A šta misliš, koja je glavna razlika između strane scene i naše? Glavna razlika, sve je mnogo veće. U svakom smislu. Mnogo je veća masa do koje možeš da dopreš, mnogo je veća zarada, sve je mnogo veće, mnogo su veće prilike, prilike zapravo. I uglavnom ti si gladna za prilikama? Da. Strava. Okay. Zanimljivo mi je da osvajam nešto novo. Pa definitivno, znaš, počinješ iz početka. Da, i zanimljivo mi je to zapravo ti početci, početi od početka. Ali ti krivo možda što nekad, kad si krenula s TikTokom, nisi krenula u startu na engleskom? Ne. Ne, mislim znači, da... ne bi ništa sad kad bi imala priliku da se vratiš unazad, da li bi šta mijenjalo? Ne, ja sam baš osoba koja je onog verovanja da se sve apsolutno desilo, ma kakvo god bilo, da se apsolutno sve desilo onako kako je trebalo da se desi i ne bi ja sad sedala ovde da sam bilo koju sitnicu promenila. Jel vjeruješ u sudbinu?
Pa delimično, malo je to kod mene čudno. Verujem da postoji više sudbina i da svojim izborima biraš puteve, da imaš više puteva koje možeš da kreneš. Neki su dobri, neki loši, da time što ti praviš izbore krećeš na određeni put. Tako da ne verujem ono da nemaš nikakvu kontrolu. Tako je, ali isto tako verujem da postoji nešto zapisano za tebe i ono što je za tebe je samo za tebe i ne može niko da ti oduzme. A šta se dešava, mislim, koliko si imala godina kad si uradila prvu tetovažu? Kako random, 15. Ok, ti si 15 godina, realno djevojčica. Kidara. Da, ajde da kažemo. Baš, ja sam generalno bila baš kidara u smislu... Mentalno. Ja sam se igrala lud. Pa ne, samo meni, logično. Ali ja sam se s 15 godina u odnosu na moje vršnjake koji su veliko izlazili, imali momke čuda, ja sam igrala brat s lutkama. Ali si bila istetovirana. Da. Zamisli koja kontradiktornost. Da, tebe da. Kad bi tad neko vidio na prvi pogled bi rekao da si ti baš tako izlazi i sve ostalo zbog tih tetovaža. Pa brzo sam ja nakon toga krela da izlazi negdje sa 16, ali do 15. sam se ja uveliko ono, cijelu osnovnu školu sam se ja igrala s lutkicama u PS-ku dok je moje društvo i pušilo i čudamo, to je bilo već ono naš od... baš su žurili da odrastu. A ti nisi? Ja nekako ne. Ok, ali... Nemam želju generalno nikada odrastem, kao ovo bi uvijek da negujem to neko dete. Se plašiš starost. Tu neku kideru u sebi. Da, mislim da mi je najveći strah starost, ali fizička starost. Da, mentalna me radi. Dobro, mentalna pa... Fizička starost, to mi je kao da mi se menja fizički. Ja bih volila zauvek ovako da izgledam i to je to. A da budeš mudra kao da imaš 60. Da, mislim, da. Ja i sad imam osjećaj kod imam 60 godina. Pa dobro, ali imaš osjećaj da možda napreduješ još? Da, mislim da baš imam prostora koliko hoću. Kažem ti, taj neki, kad gledaš u smeru rada na sebi, tu baš to je put do kraja života i nikad nećeš doći do kraja. Uvek može još da se radi na sebi i uvek može dublje i dublje da kopaš. Sjajno, ali pitao sam te kao djevojčica s 15 godina tetovaža, koji je moment koji u glavi toj djevojčici od 15 godina dođe? I ona bude u fazonu, idem sada se istetoviram. Pa, da li su to neke želje od ranije ili je povezano sa crtanjem ili je... Sve zajedno. Od uvek su mene privlačile tetovaže, iako, na primjer, u porodici nikog nisam imala istetoviranog, niti u mom okruženju. Ja sam zapravo prva koja su u mojoj familiji istetovirala, posle mene su krenuli neki. Ali od uvek su me privlačile tetovaže, ta umetnost koja ide pod kožu. Evo sad sam u decembru završila i kurs za tetoviranje, to mi je bila jedna od baš onako na viš listi želja da počnem da se bavim time. Nekako mi je čast da tetoviram ljude. Znaš, kao da radiš nešto što ostaje njima do kraja života. Ja bih samo da upustiš ljude za tvoje crtanje, da si ti mega talentovana prije svega. Pa da, da, ja sam završila gimnaziju, a prvobitno sam planirala ili nešto vezano za dizajn, nešto za crtanje, međutim, znaš, kao, u tom trenutku kad upisuješ srednju školu, si baš dete i nemaš pojma šta hoćeš i onda su moji bili u fazonu, ajde, samo produži osnovno, to ti je gimnazija, samo da proširiš to znanje, pa posle toga radiš što hoćeš. I nije mi krivo. Jeste da mi je malo gimnazija ubila tog umetnika u meni. Zbog opštih predmeta. Pa i... da, to je jako, ne znaju ljudi koji idu u gimnaziju, to je baš bubanje, ono, neverovatno, baš je teško. I nemaš vremena ni za što pored toga. Pritom sam ja bila, verovali ili ne, baš dobar đak. Bila sam Vukovac u osnovnoj, u gimnaziji sam bila uvek odlična. Odlična, vrlo dobra. Mislim da sam bila odlična uvek. Ne znam, ali znam da sam baš učila kao luda i da sam baš bila dobar đak i išla sam na takmičenja čuda. I to mi je nekako ubilo tu moju stranu da crtam. A, na primjer, u osnovnoj školi sam išla na slikanje, crtanje, vajanje, išla sam na dodatno, na pripremanje, gde se ljudi pripremaju za fakultet vezan za slikanje i čuda. Ja sam išla kao dijete sa bukvalno odraslim ljudima. Eto, to bila ljubav? U atelje sam išla, da, ja sam baš volim. Način izražavanja. Da, i onda mi je to nekako preraslo posle na lice, da se šminkam. Čak sam u jednom trenutku mislila da budem kao profesionalni šminker, da se bavim time, ali otišla sam u nekom drugom smeru. I na kraju se, jel te to, završilo na koži. Dobro, a sad kad si upisala kurs za tetoviranje, da li je to što si znala dobro da crtaš
dalo neku prednost. Da, da, da. To u odnosu na druge prednost. Koji su krenuli sa kursom. Pa, zapravo svi koji su sa mnom sad bili na kursu, svi su na kursu, na kursu, svi su ljudi koji nekako ceo život crtkaju nešto. Ali imaš koji... plan da otvoriš tu studio, baj, u Kiku? Da, da, imam plan da se time počnem profesionalno baviti, samo mislim da nakon što završiš kurs ti dalje nisi adekvatan da, jel te to već treba mi određeno? Hoću. Šta bi mi istetovirala? Šta bi ovako sad... Pa ne, ja ne, spak... nikad su ne pita tu artist šta bi istetovirala. To je isključivo tvoje. Moje je samo da uradim šta želiš. Uglavnom, na najbolji ljudi, mogući način. Jednog dana kad Una otvori tatu studio, moći ćemo svi da dođemo kod nje da se tetoviramo. Eto. A kako misliš da ishandluješ sve? I tatu studio, i stranu karijeru, i našu karijeru? Pojma nema. Ali ima želju sve da radiš. Da, i mislim da imam i kapacitet za to sve. Čao. Samo mi je najbitnija organizacija generalno u životu, meni to baš kripi, tako da hoće na tome da radim. Ali ako se dobro organizuješ, možeš što hoćeš. Istina, istina. Nije tebi čak ni organizacija kripi koliko... Spavanje. Spavanje, spavanje. Pa i to je jedna vrsta organizacije, da organizuješ svoj život, spavanje. Definitivno. A šta misliš o spavanju kao generalno ljudima koji ne spavaju, koji spavaju manje, ljudima koji puno spavaju? Pa šta mislim o spavanju? Ja s tim vučem problem od malena. Znači, baš zbog toga te i pitam. Pre nego što se sećam sebe, mama mi pričala da sam kao malo dete, ono, uglavnom deca sa 3 godine idu 8 u krevet. Mislim, baš su tako moja braća i sestre, ono... Išli, ja sam, ona mi čita bajke i ona zaspe jer ne može više, ja ostanem do ujutro, onako sedim na krevetu i buljem u plafon. Baš sam od uvek imala problem sa spavanjem. Mislim da to nešto vuče, kao mala sam imala baš neke noćne more i onda sam se držala budna i tu mi je ostalo od toga. Ali imaš danas nekad noćne more? Ne, zapravo više nikad ništa ni ne sanjam, baš je retko da sanjam nešto. Ali voliš kad sanjaš ili? Pa ako sanjam nešto dobro, volim. Ako ne sanjam, logično da ne volim. Mada mi je zanimljivo, zato što se to sad baš retko dešava, da kad sanjam nešto, blago probudim se sa ono story time-om. Blago tebi. Ja, ljudi, imam moment da, koliko, evo, znaš ti, koliko si jutara sam znao da se probudim. Sanjam sam ovo. Ti baš imaš, ali ja nisam imala takvu vrstu noćnih mora kao dete. Bile su više apstraktne. Tipa... Krugove sam vidjela, toga se sećam. Samo mi je onako beli papir i kapaju krugovi crni. Takve neke vrste. Nisam imala kao, a juri me, neki monstrum, nemam pojma, ja kao bežim, afrka. Nisam tu vrstu noćnih mora imala, više neko škripanje, neke baš onako deep stvari. Pa ja nisam baš taj način, ali evo, inače, prije 3 dana sam sanjao kako je Una išla sa mnom na jedno mjesto i mene su u tom trenutku napali i ona je stala da me odbrani, nju su upucali i pobjegli i ona tu umre, naravno, kažu, produžio sam ti život. Da, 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 da. I ja pozovem Janka da dođe u pomoć i mi smo otišli u snu da tražimo te ljude i u jednom momentu smo ih našli i oni su ubili Janka i opet pobjegli i mene opet ostavili živog, tako da ona, baš mi je bilo konfuzno probuditi se. Snovi su mi generalno baš zanimljivi, nekako su totalno neistraženi. Istraživanje snova je zanimljivo. Da, mislim, priča se da ti zapravo ne možeš da sanjaš nešto gde nemaš neko prethodno iskustvo ili da nisi video. A, na primer, ja sam sanjala baš kako su me ubili, isto. I taj san mi je baš ostao nekako... Hoćeš da ispričaš ljudima taj san? Samo pazi pa, kako ćeš ga oblikovati. Da, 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 ček da ga upakuje, da se ne istraumiraju. Bio si ti u snu i nešto smo, išli smo na neko slavlje, ne znam šta je bilo. Uglavnom, zakačili smo neke ljude kolima i izašao je iz, sa suvozačevog mesta, neki čudan auto je bio, kao neka ravna Tesla. Baš ko svemirski brod je izgledao, izašao je sa suvozačeve strane čovek koji izgleda identično kao Vuk Karadžić, znači ne znam šta nije u redu sa mnom. Bukvalno Vuk Karadžić sa brzim cvajama crnim i mitraljezom i samo dab, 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 samo vum, vum, vum. I to nije bio klasičan san, zato što sam ja sanjala i nakon kao, oni su mene ubili i meni se gasi slika i meni prolazi kroz glavu i kreće crnilo, znači ja kao... Prvo, ne čujem nikakav zvuk. Vidim sve u slow motionu. Vidim tebe koji vrištiš i kao... Ali sve je onako polako padam, nestajem, gasim se.
i sve mi je u slow motionu i samo mi se polako gasi zvuk i gasi mi se slika i ja sam i dalje u snu i samo vidim crno, ide mi razmišljanje i to je to. Kao i to je to. I samo to je to. I kad sam se probudila, taj san me baš motivisao, jer generalno mene smrt motiviše. Bila sam u fazonu, čoveč, ja sutra mogu, samo eto tako, to je to da nestane. I to me baš ono gurnulo kao živi, kao živi život. Kao da je posljednji dan. Okej, okay. A kad spomeneš živi život, živi kao posljednji dan, ti i ja smo proputovali baš puno. Da. Baš puno. Baš smo ga dali po gasu. Una i ja smo ljudi u godinu i koliko 7 mjeseci veze. Išli smo na više od 20 putovanja. Da li smo zajedno bili u 20 država ili skoro 20? Nije ne bitno. Znam, to ti brojiš. A dosta država smo obišli više puta, bili smo u Dubaju 2 puta i tako dalje, Hrvatska po par puta, Crna Gora. Jel te putovanja, tebe lično, sad neću ja pričati ljudima, pričao sam sve iskustva, jel tebe lično putovanje promijene? Da, da, ja na putovanja baš gledam kao da svaki put kada odem, svaki put na aerodrom mi to prođe kroz glavu, ali ono, putujemo mi kolima, nije samo avionom. Uglavnom svaki put kad sednem na put, ja se nekako pozdravim od te verzije mene. I totalno te to iskustvo, ti ljudi, sve to tamo što vidiš izmeni i uvijek se vrati neka nova osoba. Nikad se ne vratiš isti. Ti si meni rekla jednu jako dobru rečenicu još na početku veze, da kad se s nekim pozdravljaš, ne pozdravljaš se kao sa tom osobom generalno, već sa tom takvom osobom, jer ako je vidiš za 3 mjeseca, to je već neka nova verzija. Da, bitno je da naglasiš s nekim s kim se nećeš duži period. Da, vidjeti. Da, duži period. Zbog toga su rastanci tužni, jer kao vidjet ćeš ti opet tu osobu, ali nećeš tu vidjeti tu osobu. Da. A koje ti je omiljeno putovanje? Joj, pa ne znam, to kad me ti pitaju kad za bilo šta, da, i za omiljenu tetovažu i sve, nekako mi je svako posebno na svoj način. Dobro, svako nosi svoju priču. Dobro, kako je ti specifično? Daj neka lokacija koju bi preporučila ljudima, zaista, koji su parovi možda pa ili... Pa sve zavisi šta neko voli. Znaš, Dubaj je luksus, Dubaj je neverovatana, Bali je priroda, džungla i sve zavisi na koju vrstu ko se, na šta se loži. Neko da loži. Na šta se ti ložiš? Ja se ložim na sve, generalno. Mene radi sve, mene radi džungla, rade mi i te zgradurine. Ne znam sad preporučiti. Pa dobro, kao ne mogu da pogreše gde god da... Između Maldiva, Dubaja i Balija, kad bi morala da odabereš jednu? Pa Dubaj je mesto gde bi se uvek vraćala, Dubaj je mesto gde bi možda nekad i živela, da. Maldivi, Bali, to je ono, baš da odeš na odmor, neverovatno, egzotično, ali tu nikad ne bi živela. Da, nija nikad. Nikad ne, nikad, baš nikad. Se ne vidim tu. Nekako Dubaj je takav da te ta energija grada tera da konstantno nešto. Jeste, pa motiviša te da budeš bolji, da... Jer od koliko god si dobar, kad dođeš u Dubaj, postoje znatno bolji. Pa ne samo to, nego, na primjer, meni se baš zanimljiva, ajde kažem, kao realizacija desila u Dubaju, gde ti, tako sam se osjetila malo, ali na dobar način. Da, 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 ne nekako na kompleks. Među tolikim zgradama skontaš koliko si mali i koliko možeš da rasteš. Tako da... Kao ako je ovaj čovjek mogao da napravi da pa na ne samo, 70 ne, ne zgrada smislu, piše ne njegovo ime. Ne u tom smislu, nego ti da rasteš. Pa nekako dobro, toliko shvatiš koliko zapravo još ništa ne znaš. Svaka. Kao baš na dobar način, ne kao mali u smislu jao vidi me jadan, ne, nego ne, baš ne, nisam na dobar to mislio. Način mali. Nego sam mislio, znaš ona je zgrada EMR, sad on je napravio pola zgrada i kao, ako on zaista, makar i mene tako, ako on zaista mogao, naprijed tolike zgrade sam da... Dobro, ti misliš piš, u tom smislu, u biznis smislu. Ne, ja sam mislila na rast. Rast na sebi. Kao rast i razvoj i ličnost. Nekako, zato kažem da me je čudno da radi u Dubaju, jer nisam čula da ljude na taj. Uglavnom bude na biznis priču. Jesti na taj, ali baš sam se tamo osjetila među tim ogromnim zgradama tako dobro malo, kao koliko još možeš da ideš. Više nisam baš u tom fazonu. Da. Mene je Dubaju odradio na lovu. Što više para,
Pa zato sam i rekla da mi je bilo zanimljivo što me na tako nešto odradio. Dobro, ti si jako specifična i dosta si drugačija od bilo koga. I to se meni sviđalo najviše zapravo kod tebe. Što hvala. Je sve konstantno bilo neobično. A tvoje tetovaže, imaš ih jako puno i većina njih su onako dosta dark. Mračne, da. Pa, ko zna, valjda stavljaš na sebe pečate iz određenih perioda. Da li smatraš da si onako još od malena prošla kroz dosta mračnih perioda, pa... Pa jesam, nije da nisam. Što bi rekli, šibao me živo dobro. Da li si pričala kad šta o tome? Ne, nikad. Nema želju. Samo stavljaš pečate na sebe i da te prate priče. Da. Interesantno je što ljudi to na potpuno drugačiji način razumeju. Da, ljudi su pa... Ja prije nego što sam te uopšte upoznao, jedino što sam znao je bilo iz novina i društvenih mreža kao sektašica u kipu. Da. Znaš, kao glavna asocijacija. Meni je... Dobro, ja nemam problem s tim. Mislim, ja sam... Znam ja da ti nemaš problem s tim. Ali ja kad sam tebe upoznao, kad smo se smuvali, ušli u vezu, ja sam imao problem s tim. Ne kao problem, ali kao... Želio sam ljudima da pokažem, brate... Ko si zapravo? A ti si bilo ne, ali ja nemam tu potrebu. Boli me uvo da pokažem ljudima ko si. Da, zato što nemam potrebu da se ikom svidim. Jasno. Ja sam ovde i ja pravim pare samo iz razloga što izlačim reakciju. Meni samo treba reakcija. Da li će tebi da se svidi, ne svidi? Ne, jednostavno nemam potrebu da se potvrđujem van sebe. Ja samo sebe potvrđujem i zbog toga i nemam bukvalno želju da, znaš, kao ne odradim ako me neko zgotivi, sve jedno mi je da li si u fazonu vidi debile ili kao wow što je gotivan lik. Isto mi je, ravna mi je linija potpuno. I za komentare, dobre i loše komentare, ravna mi je linija potpuno. Ti jedini... nikad nisi obrisala ni jedan komentar, to je jako specifično, zato što... Pa ko briše komentar? Izuzetan broj youtubera i tiktok. Zami sad, znaš, i kao izgubiš 5 sati života da briš. Ja, na primjer, kad sam krenuo da snimam tad, prije 5-6 godina, naš pogađate, bio sam klinac i to prije 8, u stvari. Dobro, ti si baš kao dejete krenuo. Da, imao sam 15 godina i tad je to bilo malo drugačije i znao sam da brišam. Ali, kažem ti, izuzetan broj, trenutno, ljudi koji su ono... Ali dok li im vremena, ali plate nekog da im... Ne, već brišu lično i vjerujem i tako ih... Čak i znam da... Ne bi ja na to gubila vreme. Čak i znam da pojedini youtuberi... Izvini... Imaju druge profile sa kojih pljuju druge ljude ili sami sebe hvale ispod svog klipa. To je jako... To je jako tužno. To je, jako kao... to je zapravo potreban rad na sebi, neka psihoterapija. Pa kažem, to je svima potrebno. Ne moraš ti da... Nije to... Ljudi misle kao lud si pa ideš da se lečiš. Ne. Tamo posla. Ideš... Terapeut je osoba koja ti samo pomogne jer je objektivna. To nije neko ko te lično zna ili... ima bilo kakve emocije prema tebi. To je objektivna osoba koja je profesionalna u tome samo da ti pomogne, da ti dopreš do neke stvari, da ti olakša ili ubrza. Pre bi rekla da ti ubrza, mada možda neko nema kapacitet i potrebno mu je da mu olakša i otkrije neke sfere, ali samo da te ubrza u tome da ti upoznaš sebe. Potpuno, kao ko si ti. A reci mi ovo. Da udarimo jednu kontru. Inače sam ljudi... Grlo mi je nagrđeno, tako da zato pričam kod vas. Meni oči otekle, znači konjuktivitis vučem, ono... Ja sam ga dobio prije 2-3 epizode. Tako da, ako su čudne moje oči, eto to je. Ajde udarimo kontru. Pričamo cool stvari. Pričamo o terapiji, putovanjima. Da li je istina da su te pozvali u reality? Da. Jeste. U Zadrugu, ako se ne varam. Jeste. Čak me Adam odveo i na razgovor tamo. A šta jeste trebali ti i Adam da uđete? Da. Mislim, nismo trebali, nego samo smo dobili poziv, ali nije to nešto gde vidim sebe, nikako. Jesi se razmišljala? Ne, čak sam se naljutila na Adama, jer je on meni neku drugu priču predstavio da bi me doveo. I onda jednom saznaš... Da, Adame. Ali ne, mislim, okej. Samo jednostavno ne vidim sebe tu s tim ljudima. Nije tvoj fazon. A šta misliš kad bi bio... Sviđa mi se ideja realitija, ali ne ovakva kakva je kod nas. U smislu... Trash mi je ovo mnogo. Da, ovo je baš prljavo malo. Prljavo, da. Ne prljavo u smislu, mislim, jestem verovatno i stvarno prljavo, mislim, u energetskom smislu baš prljavo. Da, pa to sam i ja. A da li znaš onu verziju, na primjer, prvog velikog brata? Ne. Nisi nikad pratila realitiju? Ne. A ni strane? Ne.
uglavnom ti je prva verzija bila nekad da ulazili su poznate ličnosti i nije bio 24/7 live stream, već se snima preko dana i u 8 uveče se na televiziji pušti sat vremena kao pregled dana. Šta su oni radili? I onda su nakon toga slobodni. Jednom nedeljno su imali uključenje i to što su radili preko dana, to su stalno bili izazovi. Podijelili bi ih u dva tima i kao takmičenje i sad tu se dešava neka svađa i tako nešto. Ali nije bilo kao ovoliko catchy, nego je stvarno bio neki fazon dobar. I onda se to izgubilo zbog gledanosti. Kažem, sviđa se meni ideja realitija u smislu da gledaš da se snima kao prirodno, bez ikakve prirodne. Da, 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 da. Meni je, na primjer, baš mi smo imali tu, jel smijem da kažem tu ideju? Naravno. Mi smo imali ideju da napravimo kao naš reality, u smislu da odemo s našim društvom u neku ogromnu vilu, tako tipa Bali ili mi negde. Mi smo imali ideju i to ćemo postave, da uradimo. Da, to se možda i desi, da se postave samo kamere po cijeloj kući koje će da idu live i sad ti ono možeš da biraš koju ćeš kameru da gledaš, koga ćeš da pratiš, ali poenta da si ti tu sa izabranim ljudima. Neću ja meni da stavi neko s nekim budalama tu da... Nego kao sa svojim društvom i samo eto koga konkretno zanima ta, ti ljudi, te ličnosti. Može da prati, da vidi kako oni zapravo funkcionišu bez ikakve pripreme. Jer ti u jednom trenutku moraš zaboraviti da su tu kamere. Da, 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 pa moraš se navikneš kao ono. I znaš koliko puta mi je prošlo kroz glavu Blame s drugarima u fazonu, sam zamisli da neko sad ovo snima i gleda, brate. Pa zamisli da nam je neko snimao. Kao koliko nam je dobro. Kad smo bili u vili na da, Baliju. Da, da. Ta vrsta reality u smislu reality kao osnova reči te, to mi se sviđa, da možda vidiš onako bez ikakve pripreme, bez ikakvog scenarija, scene, osobi. Ja generalno, izvini, reality youtubera, kad bi se napravio, ne youtubera, već influencera, tiktokera i svega toga. To je cool ideja, ali niko nema para da to napravi, jer svi bi tražili mnogo, ja prva. Da me tu ubace sa određenim personama, vidi, to puno košta. Ma ja što je najčešće, koje god pare da mi daju, mislim da ne bih ušao. Sve ima svoju cenu. A, istina, upravo si. Nemoj da pričam. Volim ja lovu, volim, ponudite, ponudite, volim pare. To uvek pričam nekom kad tako krene da sere u smislu kao nema ti para, ćuti dok ne dobiješ ponudu. Ne, nisam rekao nema ti para, samo sam bio u zonu kao... Sve ima svoju cijenu. Ne bih, ali da, sve ima svoju cijenu. Mada, ako bi... Znaš kako to moraš da gledaš, kao koliko ćeš dugo biti tu, koliko ti para možeš sama zaraditi dok... Pa ne, nego koliko ti para napraviš tom nekome. I to, naravno. Znaš, nije tu niko ovca za šišanje. Kupila si novi auto, ljudi to ne znaju. Prvo, pa, zašto ljudi to znaju. Ne znaju? A kako znaju, nisi ga niđe prikazala? Pa, mislim da im je jasno, pošto jel te ne znam, evo sad ko ne zna, ja sam svoj prvi autić poklonila na giveaway jednom od mojih pratioca. I onda, logično, pošto vide ljudi da kao ne bi ja mogla da živim bez auta, vide ljudi da sam i dalje u autu. Zašto kao, nisi objavila da koji si auto kupila? Pa nekako nikad to nije bio neki moj kontent. Ja, mislim, šta kao, vidite mi auto, niti ja znam ništa o mom autu. Pa baš je zato fora kao... Ja znam da ga vozim, niti se razumem, sad da ja nekom objasnim, ja ima taj motor, ja vezanem. Da, ali imaš 23 godine, kupila si sama ozbiljan auto, krenula si iz minusa. Ne doživljam, ja baš nemam... Eto, i to je jedna stvar na kojoj treba da radim. Ja nemam osjećaj da sam ja ništa nešto uradila. Iako jesam mogla. To je jako ozbiljna stvar. Da. Jako ozbiljna stvar. Koliko imaš ljudi koji jako dugo snimaju, mnogo duže nego ti, naših su godina, muškarci su, voze peglu. Pa dobro, mislim da nije važno. Dobro, nisam rekao da njih, poenta je da si ti žensko. Ne vozim nije ono Porsche-a, mislim, vozim normalan auto. Ali nije isto kad 1 euro zaradi, pričam kad ljudi zarađuju sami. Kad 1 euro zaradi djevojka i 1 euro zaradi muškarac. To se slažem. Zašto mislim mnogo da mi... veća težina kad žensko napravilo. I šta misliš sad u tome kad je u pitanju ta tema? Ravnopravnost, žena, muškarac, novac? A da ću snimiti auto? Snimit ću svoje auto kad mu stavim foliju. Una inače... Sad izgleda dosadno i beo je. Kao. Una inače Internet Explorer, redovno kasni po 5 minuta kad je nešto pitao. Ja sam prije 5 minuta pitao za kola, sad već pitam za ovo. I ona kao, da, snimit ću pa auto. Pa nisi da odgovorim. Okej, okay, izvinjavam se. Ovaj, snimit ću ga, ali u smislu snimit ću ga kad bude zanimljiv na izgled, jer ja ništa drugo ne mogu tu da vam objasnim u tom autu kad se ne razumem kola i boli me iskreno uvoz za kola. Tako da vozim ga. Imam auto samo zato što mi treba auto da odemo od tačke A do tačke B. Ali kao kad ga ja napravim da bude zanimljiv, jer je sad samo beo i običan i dosadan,
kad mu stavim neku zanimljivu foliju, nešto. I tipa, jedino što bi ja možda snimala vezno za kola, ono da ga ukrašavam, stavljam one moje pufne oko volana, tipa taj faza. Ono sad, znaš, kao da snim, e, vidite mi auto, ovo vam je taj motor, to je, ja to... Pa nisam mislio, govoriš, ovo je taj. Pa da, ali ne znam šta bi snimila, kao je vidite mi novi auto. Pa kao ne, kupila sam novi auto, kao, ja nemam pojma ništa njemu. Autotur, ovo je sedište. Kao ne znam šta da snimim tu, ne znam kako. Ođeš jedi Maša, ođeš jedi Kokac i tako dalje. Snimit ću nešto vezano za kola zato što mi to traže ljudi i onda gledam da kad mi nešto baš traže, da je, jel te, ako već traže, znači... Da im možda to ćeš da. Sutra i njega pokloniti na GeoWay, bolje da tako znaju koji je, auto imaš. Tako je, ne, pa hoću, snimit ću ga, ali kažem, snimit ću ga kad ga budem vizuelno sredila, da mi bude cool, da vam pokažem, gle kako izgleda, kako je cool, ode mikrofon. Ali ovako kao samo, kupila sam auto, pa ga vidite, to mi nije nešto. Jesi imala neki vao osjećaj, mislim, u poređenju sa prvom kupovinom auta? Koja je razlika? Pa ogromna, zato što... A mislim, koja je razlika? Zapravo nikakva razlika, samo što taj prvi autić mi nekako baš nišu uz mene, prerasla sam. Dobro to, nego moment kad si... Kao bubamara i nekako baš nišu uz mene, ovaj mi se više sviđa. Dobro, ali kao kad si prvi put uzela ključ, kao e, imam svoj auto, ili drugačiji osjećaj, da, taj prvi put se ne zaboravlja. Da, tad sam sebi obećala kad sam uzela auto, da... Mislim, glupost, ali meni je to bilo big deal. Da više nikad u životu neću kročiti u javni prevoz. I stvarno nisam. I da nikad neću sipati na pumpi. Da ću uvek reći na pumpi sipajte pun. E, znate ko je to? Nikad nije nikad htjela da naspije gorivo dok ne isprazni. Ne dok ne, ili mislim, dok ne naspije čitav rezervoar. Ne punim, zašto bi punila gorivo ono ako mi je otišlo malo. Da, kad da. Mi se približi kraju, odem na pumpu, ali nikad u životu kad sam kupila auto nisam došla na pumpu da nisam rekla pun. Dobro, to i su to neke mi stvari koje to je meni važno, da. Nije to kao neki flex, ništa, samo... Nisam ni mislio da je flex. Ok, a ajde da ovo što sam te pitao, pa si se uključila kao Internet Explorer i odgovorila na preporučno pitanje. Ravnopravnost žene muškarci? Pošto ti... Šta s tim? Pa kao, tvoje mišljenje u lovi, u odnosima, da li misliš da je uloga predodređena prema polu ili da smo svi slobodni, da treba da hendlujemo sami sa sobom? Pa činjenica je da generalno, ako gledaš generalno u svijetu, da se ne ceni žena ko što bi trebalo se ceni. Nisam ja sad neka wow feministkinja da se ceram ovde, ali to je činjenica. Sad, da se to mnogo popravilo nego što je bilo, i to je činjenica. I da negde, ne znam, treba gledati sebe kao individu, a ne sad se sastavati kao feministkinje ili u ovo, u ono. Nekako mislim da to sve kreće od osobe kao osobe. Nebitno šta ti imaš u gaćama. Ako ti sebe ceniš, cenit će te i drugi. Ako ti sebe ne ceniš, neće te niko ceniti. Mislim da je to bio... problem kroz istoriju, zato što su ljudi malo nekako drugačije mnogo bilo, nisu imali ni pristup, niti su većina ljudi znali za taj rad na sebi, da ti možeš sebe da upgrade-uješ do neverovatnih granica. I zbog toga dosta ljudi nije ni cijenilo sebe i nekako, ne znam, mislim da trebamo da budemo zahvalni u kom smo vremenu rođeni. Eto. Možda će to još bolje misliti oni što se rode za jedno 100 godina, 200. Možda, nikad se ne zna, ali ja sam najsrećena na svijetu što sam se rodila baš sad kad sam se rodila. Epa. Baš šta god je i kako god je. Iskreno, ja sam, ali... Ima mnogo prilika sad. Čuli smo zajedno informaciju da, kako ide, da ima mnogo više žena nego muškaraca trenutno u svijetu. Tako je. Ja to nisam znao, meni je to baš bilo... Da, i da... Mislim da je to problem generalno za natalitet i ostalo, ali... Pa jeste, ali... Znaš, žene su se i previše osamostalile. I onda se nekako gubi ta... Poenta želje za ravnopravnošću. Uloga muška... šta za ravnopravnošću? Pa neno kao... Kako ćeš ti sad da se fokusiraš na odnos sa ženom koja se previše osamostalila? U smislu te... Ne, znaš šta je tu problem? Nije osamostalila ni to, nego kad je žena previše u muškoj energiji, to je problem. Jesi ti žena koja je previše u muškoj energiji? Pa verovatno, mislim, ja stvarno nekad kao da u meni živi lika, ne... Bukvalno imam nekad osjećaj kao da u meni muško i žensko. Ali ne, nekad uvek imam osjećaj, imam ga i sad. Bukvalno dođem i sednem ovako.
Da, pa će god da dođemo, gledajte kako ja šedim. Da, Lux, mi dođemo, ja, ovako, pojavimo se, Lux sedi ovako, a ja sedim odavno. Pa neko meni ovako više, ja obožavam minutak. Imam ja to malo. Šedim ja tako nekad, ali to je nekako... Imam ja baš zapravo što serem. Mnogo te muške energije i baš se trudim da radim na tome da bude malo ženstvenija i da ono pustim malo, znaš. Sad smo i rekli u posljednjem videu u zajedničkom, kao je poznat svima, ovo je moj bivši dečko. Bukva! A šta misliš generalno kao o hejtu i tome na internetu, što čini sve može se... Mislim da je tu s razlogom i treba da ga ima i hvala Bogu što ga ima. Za čelicu? Pa naravno, ne možeš da se baviš ovim poslom ako ti smetaš da ti neko ostavi komentar. Idi onda kući i bavi se nečim drugim, mislim, šta je problem. E, pa šta misliš tako o tim? Onda bi se svi živi bavili time da nema tako nekih prepreka i nečeg što radi, pravi selekciju. Hejt postoji s razlogom, neće nikad, vidi, svi na svetu da se sad dignu i kažu prestanite da pišete ružne komentare. Koliko god se ja slažem, meni je jadno da ja sad odem i nekom napišem blame zato što to govori o meni. Razumeš koliko sam ja, sedim kući, ne znam, niste se tu. Ja to sve stoji, ali ne postoji šansa da se ikad na svetu desi da to zauvek iščezne, da se istemelji. Ne, ali s razlogom je tako. Treba da postoji, ima svoju svrhu. Samo mislim... Sve ima svoju svrhu. Bilo to dobro ili loše. Treba čovjek da radi na tome da ga taj hejt ne dotiče. A ili misliš da su ljudi slabići kad tako napravno odluče se bave javnim poslom i onda svuda kukaju kao a mene hejtuju i tako da... Ne mislim da su slabići, nego mislim da ti treba da snosiš odgovornost za ono što te triggeruje. U smislu, ako ti ako primetiš da te pogađaju ti komentari, ne treba ti da ideš i bauljaš, jao, prestanite mi pišite te komentare, šta, kao, prestanite da mene ne bi pogađalo, pa ne, idi vidi zašto tebe to pogađa, razumeš? Idi na, ne znam, idi razgovaraj s nekim, idi na terapiju i pričaj, zašto tebe pogađa što je pera žika mika iza tastature, što ne znaš da postoji, napisi komentar, meni to nije normalno. Kao koji, to znači da ti imaš neki problem čim tebe to pogađa. Ne treba, i taj se problem ne rešava tako što ćeš ti da kažeš prestanite da mi to pišete. Ne, neće nikad prestati, šta je, to je tako i tako je. Nego je problem da ti uzmeš i vidiš, dobro, zašto je ovo mene sad povredilo? Zašto je mene ovo istrigerovalo? I dođeš da radiš na tome da prosto prestane da te dodiruje. Da ti bude ravna linija kad pročitaš tako nešto. A kad je počelo onaj hejt? Ljudi trebaju iz tog mesta da deluju, u smislu da ne samo za hejt komentare, za bilo šta, kad imaš određenu reakciju, određeni trigger ili nešto, kreni prvo od sebe, zašto meni to smeta, zašto mene ovo, zašto ono, kao pitaj prvo sebe, a nemoj da, nećeš ti rešiti problem tako što ćeš ugasiti komentare ili, pa evo sve ide na svetu, svi prestanu ikad da pišu hejt komentare, da sve bude divno, ti dalje nisi rešio problem da tebi smetaju hejt komentari, samo zato što ih nema. To ne znači da je nesto problem da tebe oni dotiču. Kapiraš? Kapiram. I kao nije ključna stvar i ključni problem i dalje nije rešen. Zato mislim da nema poente trabunjati, a nemojte pisati hate komentare, uvek će i biti. I neki bude. Kako si ti reagovala kad se prvi put susrela s hejtom? Isto koji sad. Ne komentarima, već ono kad je krenula lavina, novine i ostalo. Pa, iskreno, ja sad tu moram, jel te, meni je to najveći problem bio što je mene to moglo da udari po džepu, u smislu da mi otkažu sponzori zbog takvih gluposti, jer ne ide ni njima u prilog da kao, ja kao lice koje promoviše neki brend, da mi bleji isto tako lice u novinama i da mi ljudi pišu i prilepljuju svašta što nema nikakve veze sa mnom. I ja sam u tom smislu morala da izađem na pred kameru određene emisije i da ozbiljno pričam na tu temu. Ali, na primjer, ne znam, kad se desilo ono za sektu, za one izmišljene neke vere što su klinci, Bože sačuvaj, ja sam morala da se oglasim tada, ljudi, ovo nema veze sa mnom, tako je, što mene ne interesuje, hoćeš ti razumeti, nećeš, bilo je moje da ja to moram da kažem. I ja se pojavim pred kamerom na intervju i ja to sve ozbiljno strašno, da, i ja se okrenem kući i smijem se šta rade ljudi, razumiješ, Bože budala. I onda sam ja morala da odglumim ozbiljnost i kao ovo je stvarno strašno i da objasnim šta je, ali ja dođem kući u fazonu, šta se dešava. Nije ti jasno zašto? Ne, mene to uopšte nije čak ni tad. Kažem ti, samo mi je bilo problem što ja morala da izađem i da kažem tako je kako je, prosto da ja ne bi imala posledice zbog stvari koje nisu imale veze sa mnom, koje mi neko samo nakačio random. A ko je tebi to nakačio?
Ma, nemam pojma, to je i ono to kao bilo... prazna priča, bukvalno neko dete izmislilo i neka... Čuo jedan, otišlo do da, drugog. Da, da, i samo kapiraš novinari kad vide da to negde postoji meso i priča, logično će da iskoriste i oni od toga žive. I sve to meni jasno, i sve to meni cool, samo da meni ne bi, jel te, to uticalo direktno na moj posao, ja sam morala da izim i kažem, da, jako strašno, da, Bože, sačuva, ali mislim, ja odem kući i u fazonu sam, boli me uvo. Ja sam dosta toga naučio za te neke stvari, tebe nije kao sad da me... Kako mi je? Pralo. I da sam plakao zbog hejta, ali kao... nije bila ni ravna linija. Pa ne za ravnu liniju, već, na primjer, hejt od kolega u smislu kao ta pakost, kako sam ja to nešto sve gledao i prihvatao, dosta si mi pomogli iz koje perspektive da gledam razmišljanje određene osobe i onda sam, i naravno uz psihoterapiju, naučio dosta toga da hendlujem. I sad, kad se šetim, kad sam te krenuo snijan s tobom i dođe neki komentar čak i za tebe, ja budem fuzo. Da, da, što ovaj proziva nervira. Uno sad? Vidi Uno, ti si tako dobra uživo. Znaš što on tako tebe proziva preko kamere? Ja sam stvarno kao naš ono... ja, borac za nepravdu. Pritažujem. Da. Baš na. To ali baš... sad, na primjer, izbacimo skoro klip i ja vrištim od smijeha na svaki. Ja kad vidim sad neki komentar, ja se stvarno nasmijem. Nemam... Pa da, nije više ne rana linija, sad je kao smijeh. Pa da, zašto ga ne bi iskoristio, eto, da se nasmeje. Šta misliš tako o vezama i dopunjavanju, generalno? Pa mislim da je to cijela poenta veze i odnosa, da jedno drugo ne dopunjujete. Ja sam dosta stvari od tebe naučila. Inače, moram da pohvalim Luksa i jako sam ponosna zbog toga što ne tako davno je on baš bio u fazonu, ma psihoterapije, bullshit, kao, sad je zagrizo više nego iko. Tako da to mi je baš koliko zapravo osoba može da se promeni na bolje. Baš si dokaz. Znaš šta je poenta? Jako je bitno da li osoba hoće da se promeni. To prvenstveno. Drugo, jako je bitno da li osoba vidi da i treba promena. I da li je spremna. Nije to lako. To je baš težak i trnovit put. Da li hoće, da li vidi da treba i da li je spremna. Pa mislim da je taj prvi korak da vidiš da imaš problem. To je baš prvi veliki korak, to je prvi najteži. Pa meni je nevjerojatno sad, evo, kad sam počeo sa psihoterapijom i to, što sam ja mislio da znam odakle mi dolazi određeni problem. Au. Znate kako ljudi to funkcioniše? Sad kao, kako bih najlakše predstavio. Izvor. Imaš problem i ti tražiš izvor, jer kroz izvor najlakše možeš da riješiš taj problem. I ova linija ođe problem koji si ti uočio. I ti misliš da izvor ođe. A u stvari... tvoj izvor ide ovako. To je ono što sam pomenula i za hejt komentare. Možda nađeš izvor da bi iskorenio problem. Jeste, jeste. Ne jeste. To okolo, nego baš da se nađe ključni izvor odakle potekne. Da, ali meni je fascinantno što je izvor 50 puta ali dalje nego što misliš. Ali to je sve okej, okay, zato što ti nisi objektivan sa sobom i mnogo je teško da sagledaš ti. Zbog toga je terapeut važan i... i... ovaj podcast se zove Psihoterapija sa Luksom Jukiku. Da. Zato što je terapeut osoba koja tebe vidi iz daljine, sagleda celu sliku. Nema potrebe da bude dobar prema tebi ili loš. I neko ko je učen, nije to njegov deo posla, njegov deo posla nekako da te, bar sam ja tako pričao naravno kako sam ja doživjela, da te ubrza i usmeri i pokaže ti odakle ide, gde je izvor. Ja posle na tebi, ne može tebe terapeut, eto te. On ti samo pokaže gde je izvor i usmerite. Ti si taj koji radi teži deo posla. Definitivno. Ne može niko tebi da pomogne osim ti sam. Pa... i to je zabluda što ljudi sada i čekaju da ih neko spasi. Dobro, neće to je već... neće niko doći. Ja nikad u životu nisam... pa možda zato što sam tako i odrastao, ali kao nikad nisam volio da me neko spašava. Ne volim sažalijevanje. Pa ne, nije ovo bilo upućeno na tebe, ne ukažem generalno, da, ljudi nego, su u fazonu, kao čekaju nešto, da, nešto neko da ispasi. Pa, baš zbog toga, nadovezujem ti se, šta misliš o takvom tipu i zbog čega dolazi do toga da neko voli da ga sažalijevaju stalno, naš patetična muzika? Ma sve to vuče se, to su baš duboke, duboke stvari. Dobro, ali mislim... nisam ja ta koja treba tome da mislim, priča. Okej, okay, pitan te u našem poslu, ne o ljudima koji... stvarno, to treba da rade. Nego ljudima koji to nemaju, ali to... misliš o ljudima u javnom smislu kad puste da. Tužnu muziku i vataju na emocije? A nemaju. Manipulacija pa na patetu. Pa ništa, pa to je klasično privlačenje pažnje. Vidite me, jadan sam, pomozite mi da se ljudi sažale. Klasično privlačenje pažnje, ali to je isto jako dubok problem, skroz negde, daleko, daleko. Definitivno. Iz detinjstva. Okej. Okay.
bližemo se polako kraju, ali imamo još par pitanja. Bih sad malo da se asociramo na putovanje. Ide. Imam neku rubriku koju sam generalno i zaboravio, zašto prva dva, tri gosta su bili samo za putovanje, onda smo pomiješali mali show biznis, a ti puno putuješ, jel te? I sad ću ja probati da se... Odakle meni ljubav za putovanje? Odakle? Od tetke. Od tetke? Da, moja tetka je proputovala. Tetka iz Crne Gore ili? Ne, tetka Kina. A Kina? A to prepoznao. Kina je baš lik koji je meni predstavio putovanje kao... Lik koji je meni predstavio. Da, tetka. Da, pa ne, Kina je baš lik. Kina je, baš nije tetka, to je baš lik poseban. I pozdrav za Kina, čak ovo gleda, verovatno. Ćao, gleda, Kino! Ovo sve živo gleda. Ovaj, naše. Nekako mi je ona približila putovanje kad sam bila jako mala. Ona me vodila i u Disneyland, s njom sam baš svuda išla. I kad sam bila jako mala, rekla mi je u životu ti je najbolje da ulažeš u putovanje. To niko ne može ti oduzme. Ona klasična, ali ja sam to prvi put čula od nje i ona je meni baš putovanje, ona je baš ceo svijet obišla. I baš mi ih je predstavila nekako, usadila mi je to još kad sam bila klinka u glavu, putovanje, putovanje, to vrijedi. I dalje vrijedi. Naravno. Inače smo se Una i ja upoznali u Egiptu, što je jako fascinantno. Na putovanju. Na putovanju. Nismo se nikad viđali ranije, ali da li ti ostala neka država? Znam da ti ta pitanja ne voliš, ali moram. U mom si podcastu, Pucaj. Prilagodi se. Koju državu želiš da posjetiš, a nisi najviše, on kao da ti je dream country to get? Pa nemam da ti kažem sad, sljedeće da hoću da idem je definitivno Amsterdam, Holandija, ali nemam sad neku wow wish listu. Imam zemlje koje nemam neku želju. Otišla bi, ali ne. Koje su, napreto, to nisam nikog pitao. Istok. Nemam neku želju. Japan i taj fazon. Iako većina ljudi, naprimjer, nemam neku želju za tim. Otišla bi, sigurno ću otići nekad. Ali mi je to ono... Posljednjena? Da. Nešto me ne privlači. A zašto? Ne znam. Nešto me, baš me ne vuče ta kultura, ništa da. Ti si više zapadni stil. Pa ne. Nisi ni zapadni. Nisam nikakav stil. Ti bi ostrovo plažu i da kuliraš. Ja bi da sam na pustom ostrovu. Specifično je. Mnogo. Ali nemam sad neko, eto, to mi je sljedeći gdje hoću da odem u smislu... Hoću da odem u Amsterdam, baš mi neko, baš ja moram da odem u Amsterdam, a šta neću. Sad si našla kad smo se razišli. Pa ne, to ne znači da ću nećemo... prestati putovati, ti ćeš nastaviti. Ne. Ti, sutra te vozim na aerodrom. Da, ljudi, ja sutra idem na putovanje. I bio sam na posljednja dva bez Une, ali to je zbog nekih drugih razloga. Pa to ne znači da nećemo putovati dalje zajedno. Ne znači, da, naravno, više smo mi cool, samo ljudi mrtno nesno, jer nisu navikli na ovako nešto. Pa, brate, baš zbog ovih stvari o kojima smo pričali i ne daj Bože kad bi pričali sve što pričamo generalno privatno. Mnogo je bitna komunikacija u vezi, znaš, iskomunicirati šta škripi, šta ovo, šta ono i onda zbog toga smo mi ostali čisti jer kao... Pa mislim da bi... Znamo da komuniciramo. Osjećao bih se kao sam pljunuo na sve ovih godinu i pol kad ne bi bilo tako. Isto. Mislim, to vremeno mora se promijeni definitivno zbog novih odnosa, ali kao naš... Postoji ukazat jedna piramida. Pokazat će vreme. Postoji jedna piramida koja izgleda ovako. I ako je tebi ti godinu i po dana osjećaj kao vrh... Ja, mislim, kapiram. Kapiram zašto ljudi sa vrha piramide se spušte dolje i onda pljuju po toj piramidi. Zbog određenih ono stvari koje se dese između. Pa znaš kako, partner ti je ogledalo tebe u tom trenutku. I onda to pljuvanje po bivšima, ti faktički pljuješ po sebi iz tog perioda. Što je okej, većina ljudi ne voli sebe. I on, mislim, nije okej, ali razumljivo je, razumeš. Znaš, možda neko ne voli sebe iz tog perioda i onda umjesto da, ne da kažem pljuje po sebi, ali u smislu da se osvrne i vidi šta je to bio problem, on pljuje po partneru. Ti zapravo pljuješ po sebi iz tog perioda, vrlo jasno, kapiraš. Dobro, to ti je klasično ogledalo, znaš. Da li neke osobe samo reflektuješ na nekog drugog, jer ti je lakše na nekog drugog, uvek je lakše na drugog. Preuzimanje krivice. Odgovornost. I odgovornosti. A kad kreneš na putovanje, pošto evo sad vraćam mozak za pitanje, šta uvijek nosiš sa sobom u avionu? Ne mislim na kofer koji spakuješ pa ide. Mm-hmm. Prtljaš neko da bi ona već gore sa sobom. Šta u ručnom? Da. Kao tablete za spavanje. To sam krenula prvo, misliš u ručnom, što mi je baš u ruci. Da, pa mislim kao...
par stvari koje... Okej, okay, jasno, jasno. Sad ja proseravam se. Pa, tablete za spavanje, da, nije kao baš njuka, neka preporuka. Ali ne treba ti ništa drugo. Pa da, u suštini to je go to, posebno ako su duži letovi. Labelo, to uvek volim imam kod sebe. I onda ja ne spavam ona, luks, stavi labelo, stvarno stavi labelo. Da, i tipa kad neće stavi labelo, ja stavim i onda kad smoknem da mu ostane labelo. Dobro što Labelo, dobro, naravno, tu mi je telefon, jel te bez toga se ne živi. Po tablete za spavanje, labelo i voda. Tablet? Pa dobro, tehnika, tablet, telefon, okej, okay, ali... Više, na primjer, mogla bi da počnem slušalice da koristim, to mi ne bi bilo loše. Sad ćeš mora definitivno. Stvarno, ja ljudi, ne znam kad sam zadnji put stavila slušalice. Ja sam imao slušalice. Prvo, imala sam mnogo piercinga po ušima i ja nisam mogla fizički da stavim slušalice u, od minđuša i od metala. Sad nemam ni jedan, jer sam nisam ih još vratila od kad sam radila, od kad sam išla na operaciju. I sad su mi kao ćelave uši. Mogla bi prsten da mi vratiš. Evo ti, koji ćeš? Pa ovaj što sam ti dao kad sam te kao vjerio. Šalim se. A mogu da ti dam jedan prstenj. Mnogo ti cool stoje. Neću. Da, meni baš dobro stoje prstenj. Ja slabo ga nosim. Dobro, duše, pokrali su mi ovo sve što je ostalo. Pokrali su me lopo. Vidite, nemam ni minđuše, ništa, sam nakicu mi uzeli. Moram da kažem nešto. Nisam siguran koliko smo poklona jednom drugom kupili u toku veze. Znam da ih je bilo puno. Dobro. Među tim poklonima kupio sam jako puno i minđuši. Da, nakita. Pa sav nakit mi je skoro bio poklon. Ogrlica. Znači, kad smo bili u Maroku, u posebnoj nekoj zlatari i tako dalje. Zaista neke onako lijepe uspomene i... Ode. Ne zbog para. Stvarno me... Ne, ali što je najjače, taj stvarno moj nakit koji sam imala nije bio nešto vredan. Nije se on opario što je odmah uza... Nego bukvalno ogrlica je bila iz Maroka, iz Esauire. Ovo je bilo odavde, ovo je odavde... To, ja ne nosim zlato. Ja sam uvijek imao običaj da te kupujem po dva poklone. Ja nosim ono, hiruški čelik najviše volim, iskreno, i srebro eventualno, ali to nije nešto što ti odneseš u zlataru i dobiješ za to ni 10 eura, razumeš? I to mi je, na primjer, sranje što ljudi, postoje ljudi koji su u stanju da, da naštete, korza. ne, nego kao, ne samo, ne sad konkretno za pljačku tu, nego kao ljudi su u stanju da naštete nekome mnogo više nego što će oni od toga da dobiju. I to mi nije jasno. Kao, okej, okay, nije normalno naštetiti bilo kome. Ali aj mogu da razumem osobu u glavu koja je u fazonu, glavu osobe koja je u fazonu, bar će ono da dobije dosta od toga. Pa kao, znaš ono. Da. Nego kao ideš za neku siću, a napravio si mnogo veću, ne znam, to mi je baš... Ja znam da sam imao običaj da ti uvijek kupim po dva para minđuša. I... Baš onako ljudi, kao ne znam, briga me stvarno, bilo mi je glupo zbog une jer se sve to njoj izdešavalo, ali kao stvarno jeste jako čudno. Pa mislim, meni je ono, u neku ruku me onako podsjetilo da se ne vezuješ za materijalne stvari, viš kako dođu i odu. Samo mi je neko jednog dana upao u gaju i bi sam odneo tamo. A svako putovanje što smo otišli, to ne može niko da nam uzme. To ti kažem, to je meni od uvek tetka govorila. Ulaži pare u putovanje. A viš, ja nisam imao nikog. Ja nisam imao nikog ko mi je rekao kao ulaži pare u putovanje. Ja ne znam kako sam počeo da putujem. To je tako slučajno. Pa svako ima svoju priču i put, što? Istina. Što da ne. Istina. Ono što je za tebe, nađe put do tebe. Moglo bi se reći. Viš da su putovanja neka tvoja, neki tvoj džir. I tek kad sam krenuo u svoj džir... Ja i ti smo i putovanja su veliki rad na sebi. Ogroman. Nisu, bre, počeo ja priputovanja. Zato što se susretneš sa mnogo različitih kultura, ljudi i svako od njih ima neki određen uticaj i neku malu svrhu. Ja duboko verujem u to da svaka osoba koja ti prođe kroz život, makar to bio slučajni prolaznik, je imao neku određenu svrhu za tebe i neki zadatak koji je morao da ono ostavi u tvom životu, znaš kao. Tako da, a ti kroz putovanje i upoznaš dosta različitih ljudi, kultura i to sve ostavi neki ono, kako bi rekla, kao impakt na nekako tebe. I zato zbog toga su putovanja magična, jer ti stvarno odeš kao jedna osoba i nikad se ne vratiš isti. Ja svaki put kad odem, ta una zauvek ode tamo i ostane. I vrati se totalno druga osoba, znaš, da. Pa da, iskustva su zapravo sve. Zbog toga si u fazonu i kad je loše iskustvo, na primjer kao što je to ta glupa pljačka,
Nešto naučiš iz toga. Znaš, kad je loše iskustvo, nešto naučiš, kad je dobro... Ili ti je ostavilo neku dobro. Paranoicu, tipa da provjeravaš zakljanju? Jako. Mislila sam da neće, iskreno, baš sam bilo uvozovno, šta meni? Svaki put kad prilazim stanu da otključavam stan, ja ono ne dišem dok ne otvorim vrate. Jer saznala sam da sam opljačkana tako što nisam mogla otključiti svoj stan jer je bio, ušli su kroz prozor. Za ljude koji ne znaju, da valjda svi živi znaju više koliko sam... pričala o tome, ušli su kroz prozor i zaključali da ako ja krenem na vrata, da oni imaju vremena da pobegnu kroz prozor. Da. Zaključali su iznutra i ja sam tako iskontala jer ja nisam mogla svojim ključem da otvorim stan. I svaki put sad kad dolazim u stan i kad otključavam, ja bukvalno prestanem da dišem, bukvalno sam i otvorim vrata i kao... dobro je, nema ništa ovog puta. Da. Zajebana situacija. Ostavi sve, ti ostavi tako neku mrljicu. A kako si sad ovako, generalno? Dobro sam. Prošao je decembar, ta zima polako prolazi, meni zima baš neko loše psihički pada. Neko krene sve tad da mi izlazi, ali sad sam bolje. Običali smo sebi. To sam tela ti kažem. Ova, na primjer, tetovaža koja je jako loše urađena, tipa ova strela, uopšte nije slika koju sam ja donela iz koje sam došla. Nema veze sa ovim. Ako nekad nađem, pokazat ću ti. Znači, baš je loša urađena, ali, na primjer, ta tetovaža mi ima baš mega jako značenje. I to što si me pitao kako sam, baš mi je bio neki gadan i odvratan period, mislim, i znaš. Ali ja uvek, kad mi se to dešava, razmišljam o tome, znači, sledi nešto mnogo dobro. Kao, aj, pusti da ovo prođe, izdrži, sledi nešto mnogo dobro. I to mi je značenje strele, jer ti strelu, da bi spalio napred, moraš da je povučeš unazad. I svaki put kad je neko sranje, sam uzom to povlači za neki katapult. Svaka čast. Oh. Ne, stvarno, sad imaš neke te... Tako da sam okej, jer imam osjećaj da taj loš period polago prolazi, što znači da dolazi nešto mnogo dobro. I onda kao čekam to, kao šta je to. Drago mi je i želim ti svu sreću. Takođe. I mimo toga... što je vezano za nas, zaista sad ti želim kao voditelj, znaš ti sad kao moja gošća. Kako ti se čini uopšte u moj podcast? Baš mi se sviđa, baš ti je lepo. Je li ti čudno kako se, mislim... Ne, super ti ide i super ti stoji. Češ doći opet? Baš se lepo pronaš, oću. Neđu u sezonu 2. Možeš. Kao mi se će ova sezona da traje do ljeta i onda sezona 2, ta ću možda promijenim pozitivno još nešto. Cool. I sviđa mi se mnogo. Dobro, to si mi ti. Mislim to da... sam već sve upućen. Da. Ali baš je znate koliko sam je smarao kad sam krenuo tek drep. Kao šta? Ja inače imam običaj kao, evo unu, vidi ovo. Dobro je, Lux, bre, više pušti me. Hvala ti puno. Nadam se da su ljudi uživali. Nadam se da si ti uživala. Ja sam, baš mi je bilo. Možete da se subscribe-ajte na Meridianov kanal za još podcasta, da iskoristite promo kod Lux27 na Meridian.bet. sajtu, dobit ćete promo 4000 dinara. Možete da zapratite unu na Instagramu, TikToku, mene na Instagramu. I do sledeće epizode. Imate jedan veliki pozdrav za sve. Vas.